Od 243 dana od početka 2017. godine prvi program RTS-a bio je najgledaniji 241 dan. Od 31 dana u avgustu RTS 1 je svih dana bio najgledaniji TV program u Srbiji. Udeo u gledanosti prvog programa je 21,2%, što je tačno 10% više od drugoplasirane televizije. Ta razlika je još veća u večernjim satima, kada je udeo u gledanosti našeg programa 26,2%, a druge po gledanosti televizije 13,4%. U poređenju sa istim mesecom prošle godine, prvi program RTS-a beleži rast gledanosti. Od 50 najgledanijih emisija u avgustu, čak 42 su emitovane na programima RTS-a. Najviše se gledao sport, i to fudbal, košarka, atletika i odbojka. Emisije informativnog programa su i dalje svakoga dana na rang listi najgledanijih emisija u Srbiji. Tu su i zabavne emisije, domaće serije. Postavni si za komandira partizanske eskadrije. Domaći i strani filmovi. Da se sklada. I dokumentarne emisije. Evo ti je čičoka i macina trava. To ti je naslučaj. Misliš da je čičoka ili čičoka? Šta ti misliš, na primjer, realno? Čičok.